Da li vi pišete tačke na kraju rečenice? U porukama, u mailovima, u bilo kojim drugim sadržajima. Dakle, da li beležite tačku tamo gde joj je mesto u rečenici? Većina ljudi to ne radi i danas se tačka doživljava kao završetak svake diskusije. Rekao sam to i tačka, dalje se neću sa tobom o tome raspravljati. Pre nekoliko godina koleginica me zamolila da odložim kontrolni zadatak njenom odeljenju. Ja sam rekla da ne mogu i nakon te rečenice napisala sam tačku. Ona je informaciju prenela svom odeljenju, rekla im da ne može da se odgodi kontrolni zadatak. Kada su je oni zamolili da me ponovo pita, ona je rekla, ali napisala je tačku na kraju rečenice. To znači da je to kraj diskusije i da nema dalje. Onda su oni rekli, pitajte je ponovo, ona je profesorka srpskog jezika, ona svugde piše tačke. Zašto je tačka u našem pisanom svetu postala kraj diskusije ili obeležje za završetak svakoga dijaloga? I zašto tek onda kada ne napišemo tačku svome sagovorniku kažemo da može da nastavi da razgovara sa nama? Kako je to obavezna interpunkcija postala zakonomernost ograničenja, odnosno zašto su interpunkcijski znaci najedanputa postali znak da je kraj dijalogu i da više vi i ja nemamo o čemu da razgovaramo?